Gavrila, je dala nekom onu kafu? Jesam. A ja, rekla sam ti da uzmeš. A njem vez, imam kočolak, ja moram da... Dala Đoletu. Jer mu nisam kupila. Ma dobro, ima čolak. Pa imam ja sigurno negi u ormaru, to moram naći. Ja to ni ne znam i što pije. Ustanem prvo, odšetam, onda se istuširam, popijem kaficu, jabuku i vratim se da spavam. Tako hoću.